To znači da smo mi istog dana angažovali sve raspoložive snage, znači sva sredstva koja imamo na raspolaganju kako bi bezbednost u našoj republici bila na višem nivou i da bi se građani osjećali što bezbednije i sigurnije. To znači da smo mi angažovali istog dana preko 1300 ljudi dodatno, gde smo pokrili sve veće tržne centre, šetališta, bioskope, sva mesta gde dolazi do okupljanja većeg broja naših ljudi i imali ste verovatno priliku da vidite naše ljude u uniformama sa opremom kako patroliraju na tim mestima i samim tim obezbeđuju što bolju sigurnost svih naših građana. Želim da napomenem da je po nalogu predsednika takođe angažovana i Vojska Srbije i pripadnici Bezbednostno-informativne agencije koji zajedno sa nama rade i mi imamo zajedničke sastanke, koordiniramo u jednom zajedničkom štabu i pratimo situaciju na terenu.